Jednog dana, jedan dečak upitao svoga oca, koja je vrednost njegovog života. Umjesto da odgovori, otac mu je rekao da uzme jedan kamen i da ode da proba da ga odnese na pijac i da pokuša da ga proda. A ako neko pita za cenu, a ti ćuti, nemoj da govoriš ništa i samo podigni dva prsta. Jedna žena ga na pijaci ga je pitala, pošto je taj kamen, kaže, potreban mi je u moju baštu. Dečak je podigao dva prsta i ona je rekla, $2, uzit ću ga. Dečak je otišao kući, ispričao to naravno svome ocu, i da ta jedna žena hoće da kupi kamen za $2. A onda je otac rekao, želim da se ovim kamenom odeš u muzej i da ga ponudiš tamo nekom. A kada te budu pitali koliko tražiš za njega, a ti podigni samo dva. Dečak je otišao u muzej, čovjek ga je pogledao, pitao ga je koliko traži, a on je podigao dva prsta. Na šta je on odgovorio? $200, uzet ću ga. Dečak je otrčao kući, naravno, da ispriča sve to svome ocu, a onda mu je otac rekao, sada želim da odeš u prodavnicu dragog kamenja. Pokaži ga vlasniku i nemoj ništa da kažeš. Tako se i desilo. Gde si pronašao taj kamen? Pitao je. Ja ga moram imati. Koliko tražiš za njega? A dečak je ćutao i samo podigao dva prsta. Onda je ovaj čovjek rekao, daću ti $200,000 za taj kamen. Naravno, dečak ne znači šta da kaže, otišao je kući svome ocu, to da mu ispriča. Oče, ima neki čovjek koji hoće da kupi ovaj kamen za $200,000. Onda je otac rekao, da li sada znaš vrednost svoga života? Da li vi znate vrednost svoga života? Vidiš, nije bitna boja kože, odakle si, šta si, gde si rođen. Bitno je gde sebe postavljaš. Bitni si ljudi sa kojima si okružen. I kako odlučuješ da nosiš sebe. Možda si živeo ceo svoj život misleći da vrediš samo $2. Možda si živeo ceo svoj život okružen ljudima koji su vidjeli tebe kao vrednost da vrediš samo $2. Ali svako ima dijamant u sebi. I mi možemo izabrati da se okružimo ljudima koji vide nama taj dijamant. Možemo da izaberemo da budemo na pijaci ili da postavimo sebe u prodavnicu dragog kamenja. I ti također možeš izabrati da vidiš vrednost u drugim ljudima. Možeš pomoći drugim ljudima da vide taj dijamant u sebi. Izaberi ljude sa kojima ćeš se okružiti i to će napraviti promjenu u tvome životu. Sve vas volim i ljubim i želim vam sve najbolje u vašem životu. Ja sam Miroslav Zuha.